Ovo ima veze s nečim drugim i s nekim drugim. Sa kim? Ne znam. Ali saznaću. Kad to završim, tebi prepuštam sve. Čeka me Sara. Bojne. Hvala ti se. Kako si? Dobro. Bojan ode, a? Od Jurija. Kako je on? Kako je? On bi da izađe na scenu, a ja se borim za vazduh. Ostale sam jedva rasterao. Ona dvojica na motoru. Jasno ti je da ih je poslao neko ko je bio na slavi. Rekao si to policiji? Ne, naravno. Jesi ti primetio nešto? Osim Radmila Ilića ništa. Mislim, znao sam ja to i ranije, ali nisam pridavao važnosti. Viđala se s njim u Bazelu. On se nije pojavio tek tako slučajno. Ne znam, ali ispitat ću. Ne budeš uz mene sad stalno. Ne javljaš mi se. Ja sam uradila sve što sam mogla. Moja. Ovo je tek početak. Moj dom je jutro na istoku, iz njega sunce sva. Pažnja, u Ideji i Rodi ne propustite. Naj cena, samo u subotu. Tuborg 0,5 litara, 79,99. Samo u nedelju, domaća kruška kilogram, 199,99. Naj cena, u Ideji, Rodi i Idea online prodavnici. Kažu da smo iste. Isti zalet, isti zanos. Očekivano, jer smo nas dve jedan tim. Diše kao ja i igra kao ja. To nije slučajno. Ona me gura da budem bolja, kao i ja nju. Sličnost nije samo fizička. Na terenu i van njega. Mi smo jedno. Ona je moj copy-paste. I'll be
Radiš, Beli? Jebote, kao da si juče otišao. Šmekeru, hoćeš da radiš sa nama. Ako nisi zaboravio. Da probam. Tako te volim, sine.
Dođi za koji minut. Ovo nije ni ovo, znači da je ovo. Sad